Pozdrav, dobrodošli naš novi video, sa nama je tu moj Aran, sa nama je tu specijalni gost, naš Aran Baje. Danas radimo u Zenci socijalni eksperiment. Da vidimo da li će djevojke pristati na zarpuškići. Da li će djevojke... Da li će djevojke... Da li će djevojke pristati na zarpuškički prsten ili nešto više? Žele samo seks. Ostanite sa nama do kraja klipa i vidite šta ćemo raditi. Ostanite dopolo nećete ništa vidjeti. Djevojke, izvinite, ali može jedno pitanje? Ćao, Deo. Epic fail. Da li se želiš udati za mene? Znam da si počeo na YouTube kanal predobro. Hoćeš se udati za mene? A pa naravno. A? Naravno. Hoćeš uzeti prst? Neću malo. Šta djevojko, može pitanje jedno? A zašto? To nisam dovoljno lijep da bi bio tvoj. Pitam ja onda može. Lol. Može li ti? Gdje si udala? Nisam te čuo. Gdje si udala? Ma ne govor. Ozbiljno. Ružan. Šta treba? Ti. Ma daj, dečko. Ozbiljno nećeš? Ne, ja vezi, hajde. Hoću kolekca, hoću bilo ko. Ko bi se uduo? Ko bi se uduo? Mission failed. We'll get them next time. Ćao. Da li bi se udala za mene? A? Pa dobro, važala. A bil se udala? Bil? Alova, ovo je drugi put. Denied. Jebik. Hold up. Wait a minute. Ćao. Što gleda? Jesam skup? Imam pitanje za to. Ko si ti udala? Šta je bila? Bio se udala za mene. Izvolite. Bio se udala za mene. To nije nikakvo pitanje. Nije pitanje, dobro. Kako se zoveš? Azra. Azra, bio si udala za mene. Jel to zezacija neka? Ne, ozbiljno te pitam. Ne. Ozbiljno. Što, ne sviđa se prsten, još da kupim neki drugi? Ne treba. Što me odbijaš? Ja sam ružan, šta mi je? Ne izgledaš skupo. Ozbiljno. Samo, samo malo. A sad? Ozbiljno. Sad. Jale? Kako? Koji najskušniji? A kupim sati suda za mene. Ne. Ozbiljno. Pa ja, šta me... Dobro, dalje. Ništa, ti si najposebnija stvar. Ništa to. Ozbiljno. Koliko ti je godina? Šta misliš? 23, 4? Koliko? 23. Ozbiljno i meni. Iza smo stvoreni jedno za drugo. Ozbiljno. Još svega 24 u 14.2. sad u februaru. Za Valentinovo. Znači, stvoren sam za ljubav ako pristaneš.
Kako ti je to? Ništa, ja. Ništa. Prije dvoje pokušaj, srelje pa da znaš. Ne žele me žene. Ćao Andrena. Došao sam lično zbog tebe, da te pitam nešto. Hajde, Je problem? nikakav. Gdje se ti udala za mene? Bre, Luci. Ja to nisam dovoljno vidio. Ne, nego si najlepši. Ovo da te zagrlim. Kao kakav kraj. Hvala vam puno. Uživajte, prijatno. Danas smo imali neuspješan dan što se tiče djevojaka, ali to ne znači da se jednog dana nećemo ženiti. Ako želite još ovakvih videa, kliknite ovdje subscribe, lajkujte ovaj video i komentaršite ako želite još neki luđi video, izazovite nas. Ako želite povjeriti moj kanal, ostavite subscribe ovdje. Tu je to, ništa drugo, samo ostavite subscribe, volimo kurac ostaviti. To je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se, pozdrav.